komunalac je taj koji uvek znam, radi, vi odneste najviše posla. Samo da kažem, dobijate milion dinara za sve ono što se radi tamo, je li tako? Milion i pol za održavanje stadiona. Mi smo i pre dve godine sređivali. Kad smo posle puno godina upali u prvu ligu, pa je svima bilo milo i drago, kao što nam i sad normalno. Pa smo puno toga uradili već onda. Dakle, sređena su sva kupatila, taj WC je bio užasan, nije moglo da se uđe, sad je sređen, sad će se doraditi tu. Vidim da su odvaljena ta vrata, da ima tu nečeg, ali je dosta toga rađeno još onda. Sređivali smo nešto tribine, sredili smo, kupljen je taj novi semafor. Napravili ste smo ono za novinare. U zgradu kod semafora i tako dalje. Puno toga se radilo, ali nebitno šta je bilo umeđu vremenu, prošloj godini, koliko je već godine i po dve. Potrebno je da se opet na tome radi. Normalno prvo da se sve lepo detaljno očisti. Mi od ponedeljka krećemo, već je tamo jedna grupa, ali će se ponedeljak, utorak i sredu raditi onaj finiš. Opet moramo obeležiti onu žutu boju, ono stepenište, to su neki onaj korov iza istočne tribine i tako dalje, očistit će se sav korov, normalno svo smeće, bit će stadion za primjer i za ugled. Dobili ste spisak od 15. Imamo, kažem, više želje. Problema sada sa travom, ovo ćemo lako očistiti. Eto, samo vi održavate i teren? Da, ali on, kažem, zbog sve ove suši imamo malo problema sa travom. Teško vršimo zalivanje tog glavnog terena, sad je pala kiša pa je situacija malo bolja, ali mislim da će sve biti u redu, čak ćemo nešto raditi dole u svlačionicama i dole ćemo im nešto promeniti, tako da nešto će raditi sportski centar, tako da će sve biti spremno, nema razloga za uzbuđavanje. Dobili ste spisak želja, uzbuđavanje. Da. Negde preko 15 stavke je bilo, koliko sam čuo. Pa tako, ima. Dobro, mahom su to normalne stvari, da kažem, neke sitnice, ali ih treba svakako uraditi. Treba sve.